drugari, Outlander ponovo sa vama u novoj epizodi o World of Warcraftu. Društvo, današnji video sam posvetio, naravno World of Warcraftu, ali ovog puta Tauri serveru. Odvojio sam ovaj video kako bi popričao o nekim najčešćim pitanjima koje mi postavljate na mojim streamovima, na kojima stignem da odgovorim, na neka i ne stignem u, da kažem, u brojnom chatu koji izlazi. Tako da mislim da će ovaj video značiti mnogo vama koji igrate na privatnoj sceni, a i za većinu vas koji igrate na originalu pa ste se smorili zbog situacije koja se dešava pa biste možda probali nešto novo. A sad, prije nego što krenemo da pričamo uopšteno o World of Warcraft serveru Tauriju i Misto Pandarii, kako je, šta je i gde, ostavite like na moj video zato što to meni mnogo znači, zato što jednostavno YouTube algoritam radi na takvom, da kažem, na takvom delu gde jednostavno, ako imate dosta lajkova, ako imate preporuku i non stop gledanost, jednostavno ljudi dolazi to i gledaju. I naravno, ako ste prvi put ovde, subscribeujte se na moj kanal i nemojte zaboravite da preporučite nekom od vaših drugova, drugarica koji vole da igraju World of Warcraft, a mislim da je moj kanal pravo mesto za njih. Pa sada, hajde da počnemo. Prvo pitanje je zašto igrati na Tauri Warcraftu? Znači, to mi je jako često pitanje postavljeno kao zašto igrati ovde, zašto ne igraš na nekim drugim serijima, ajde sad neću da ih spominjem koji imamo, znači daleko brojne serije, pa ovako, prvo ću da kažem da kvalitet Tauri Warcrafta je fenomenalan. Evo, ja sam trenutno 77. Nivo i trenutno sam nekih 13 nivoa daleko od toga da odem direktno u Misto Pandariju i mogu da vam kažem da do sada nisam pronašao stvarno ni jedan bug ili da kažem neki glitch za koji sam mogu da kažem ovo me jednostavno smara, ja ovde ne mogu da igram zato što to je taj problem, to je jednostavno nisam. Što mi zapravo i donekle raduje. Znači, server je neverovatno skriptovan. Za sve oni koji ne znaju, ovo je dakle mađarski server, da, mađarski, a naše komšije sa Balkana, i mogu da kažem da su fantastično uradili posao. Druga dobra stvar je da rade na Legion serveru, već sam napravio jedan video o tome kada možemo da očekujemo taj njihov Legion server, tako da ako želite kvalitetan Misto Pandarije iskustvo, verujte mi, po pitanju skripti, druženja, toksičnih igrača i svega toga, ovde je sve u najboljem mogućem redu. Mislim, ni ja sam ovde ne bih igrao da nije tog nekog, da kažem, kvalitetnog dela. Jer drugi serveri, znate, kad su igrači, kad ima puno više igrača, šareni su ljudi, znate, to je mi kao normalni u brojčanim gradovima. Jednostavno, ima mnogo različitih ljudi, tako da definitivno preporuke za ovde. Sljedeće pitanje je koji je raid na Tauri Warcraftu? Pa ovako, Tauri Warcraft dakle ima 3 realma. Od ta 3 realma, samo vidim gde treba idem ovde, od ta 3 realma imamo dakle Tauri WoW koji je puta 1, Warrior of Darkness koji je puta 15 i Evermoon koji je puta 2. Sad, zašto ima 3 realma i zašto su toliko različiti ti neki raitovi? Ovako, Tauri WoW je zapravo njihov, da kažem, domaći server gde znači isključivo igraju Mađari, taj server je u početku bio jako popularan, tek je malo kasnije došlo do tih nekih promena gde su oni dodali Evermoon, dodali Warrior of Darkness i ostalo. U početku kad smo svi dolazili da igramo na Tauri Warcraft, kad se još bio otvorio, bio nam je malo čudno jer većina njih nije znala engleski jezik, a mi smo se tu već malo teže snalazili, rajdovali smo, mislim ja to sad govorim u ime svih igrača, ne govorim u moje ime, ja na tom serveru još uvijek nikada nisam rajdovao i to je već bilo malo teže. Onda su kasnije dodati Warrior of Darkness i Evermoon. Warrior of Darkness je zapravo server puta 15 koji vam omogućava, to je, kako bi sam vama lakše rekao, bukvalno odvojen kao za PvP. Imate raid puta 15 gde ćete mnogo brzo dakle da dođete do 90. nivoa, bukvalno zajde sada ne preteram možda za dan, dva gameplaya. Ja tamo imam jednog karaktera čisto kada sam haste, može, čisto kada sam testirao Tauri server da vidim kako sve radi i mogu da vam kažem da fenomenalno radi. Znači, ukoliko želite brzo da progresujete, da biste radili PvP i arenu, samo slobodno odite tamo. Inače, tamo je raid, znači na World of Darkness puta 15 i jednostavno za takve neke stvari ste slobodni da radite. Sve ostalo, znači možda radite profesije, znači apsolutno sve puta 15. Evermoon, na kome ja sad trenutno igram, je internacionalni server. Internacionalni server je zapravo
za sve ljudi sveta, glavni jezik se govori engleski i rate je puta 2. Što nije puta 1, zašto je na Tauriju puta 1, a na Evermoonu puta 2, stvarno ne znam, ali mogu da vam kažem da je taj rate od puta 2 sasvim solidan, sasvim je okej. I evo ja sad tu trenutno igram i uopšte nije teško za igranje, čak šta više mi onako i prija da se malo i pomučem, a ne jednostavno samo da dobijem instant i to je to. Dobra stvar je što bukvalno u svakom delu igrice ja srećem ljude. Tako da, još jedna jako bitna stvar, dakle imamo ta 3 realma, Tauri, War of Darkness i Evermoon. Ta 3 servera su 3 servera za sebe, ali oni imaju server cross, tako da možete da invitujete igrače sa tog drugog servera, recimo sa Taurija možete invitujete igrače sa War of Darknessa i Evermoona, kao što možete da uradite sa Evermoona, War of Darknessa i Taurija. Bukvalno, bilo šta da je u pitanju Arena, Battleground, Dungeon ili eventualno Raid. Tako da imate velike mogućnosti, tako da ta 3 servera možemo da gledamo kao da su spojena, ne možete uživo da ih vidite, osim ako ih ne invitujete. I to je, mislim, jedna jako bitna stvar i mnogo dobro, tako da imate izbor gde da dođete da igrate. Koliko igrača ima Tauri Warcraft? To je ono najčešće pitanje koje se postavlja ovde na Tauriju. Pa sad ću da vam kažem jednu stvar. Pošto većina ljudi kada dođe u kuca Tauri Warcraft, dođe i ono tamo prikaže 800.000 igrača. Ljudi, kada gledate u jutarnjim satima, jutarnji časovi su uvek najslabiji igrani. Pa pogledajte prvo originalan Warcraft. Na Medium WoW serverima ima manje igrača od toga, jer trenutno najveći broj igrača koji je bio dostupan na Tauri Warcraftu je negde oko 3200, čini mi se. A prosječan broj igrača je 2.500 do 2.800, u zavisnosti naravno od dana, za vikend zna da dođe i do 2.900, eventualno 3.000. Znači za sva 3 servera, jednostavno gledate sva 3 servera spojeno, jer vi možete da igrate sa tim ljudima. Sve što igrate sa tim ljudima, sa ta dva ostala realma, ili da kažem, između ta 3 realma koje sam malo pre naveo, što je sasvim dobro, sasvim korektno. Tako da broj tih igrača, kada neko sad dođe i kaže zašto igraš na tom serveru, nema ni 500-600 igrača, ima, jer vi kad odete pojedinačno, a Warrior of Darkness ima najmanji igrača, on broj nekad po 200-300 igrača, ne više, jer ljudi koji igraju PvP ili samo te neke druge stvari, oni će da odu tamo, neće da odu na ove druge realme, jer su malo teži za level up. Znači jednostavno, žele da puste mozak, žele što pre da progresuju i to je to. Naravno, i oni mogu da rade, i oni mogu sve da rade, doduše možda malo teže da pronađe grupu, jer znate, u open worldu ne mogu da se vide osim ako se ne invituju. Tako da ako mene pitate gdje da igrate, definitivno preporuka je na Evermoon. Postoji sad mali problem, postoji balans između alijanse i Horde. Trenutno Horde je, koliko sam ja računao, 60% u odnosu na alijansu koja je 40%. Tako, ako želite da igrate alijansu, slobodno igrate alijansu, ali dobra stvar je što međusobno možete da vodite konverzaciju, možete zajedno da igrate dungeone, mislim da možete čak i BG, nisam siguran, još uvijek to nisam probao, ali to je jedan otvoren tip što je zapravo dobro i ne može da dođe do gušenja servera ako je populacija manja. Sad, još jedno često posljednjih pitanja jeste da li je to jedini MOP server? Evo, ja ću u startu da vam kažem, nije, postoji još nekoliko MOP servera, ali generalno ti MOP serveri ili nisu popularni, ili su suviše zabagovani, jednostavno traže previše, jednostavno nisu vredni igranja. To ću da vam kažem. Ovo je dakle jedini MOP server na kome stvari rade kako treba, na kome stvari možete jednostavno da igrate, a da ne razmišljate o tome da li će šta i kako da se desi. Evo, samo da predam ovaj quest. Ovo je dobro, ok, šta kaže? Aha, verovatno sad treba ovdje nekog da šiknem i da ubijem. Da, krenut ću na tom questu. Mislim da ima, Warbane ima jedan MOP server, Firestorm ima jedan MOP server, Rusi imaju MOP servere, ali ti serveri su, da kažem, malo više zabagovani, nisu baš dobro optimizovani, jednostavno, to je ono što sam ja na početku rekao, Misto Pandaria jedina je dobra ovdje na Tauri Warcraftu. Provereno sve radi, neprovereno samo od moje strane, već provereno od mnogih drugih igrača. Ja prema što sam počeo ovdje da igram, čitao sam mnogo i po Redditu, gledao sam neke različite tutoriale i preglede servera na YouTube-u i definitivno se odlučio. Kada sam došao, kažem vam, evo imam koliko već imam sati igranja, imam 2 dana i 15 sati, to su negde oko 50-60 sati, mogu da vam kažem da ni jedan bug, glitch nisam naišao. Tako da, definitivno nije jedini MOP server, ali je jedini isplativ server za igranje.
Sljedeće pitanje, da li se isplati igrati na World of Warcraft? To pitanje je jako često, ne znam zašto, da li se isplati. Pa vidite ovako, ako želite da igrate Misto Pandario, a niste igrali, Misto Pandario je jedan od najlepših, mislim jednostavno nije jedan, ali je definitivno najlepši content ikada na Azerotu napravljen. Tako da ja ću samo da vam kažem da, definitivno, mislim da sam sad u problemu, ali sad ćemo da, ne, čekaj ovako. Dobro, dobro, sad ćemo da se izvučemo. Nisam ušao u formu. Ovo je isto Shadow Priest, čoveče. Ovo je dvojica, bravo, ja se sad izvinjavam, možda sam trebao prvo da snim neki... ok, ubio sam ga. Dobro, ovo će sad lakše. Definitivno, ja nikada nisam igrao Misto Pandaria content i toliko mi je želja bila da igram, ali uvek sam nekako, što se tiče legalnom Warcrafta, uvek sam govorio, znaš, ipak ću ja da igram na legalnom Warcraftu, Misto Pandaria, bit će valjda nekad prilike da je odigram, jednostavno kad mi je legalan, ili da kažem originalni Warcraft i Classic i Retail mi je došao glave zbog svih silnih promjena, jednostavno ljudi više ne znaju šta rade. Rekao sam, posvetit ću vreme ovde, zato što tu ekspanziju nikada nisam igrao, a prelepa je, mislim, pogledajte ovo, Pandaria. To je toliko živopisno i lepo da ja to vama ne mogu da opišem. Znači, samo da šetate i da progresujete ovde. Ništa drugo da ne radite, bit će vam interesantno. Znači, jedva čekam da pravim kontent o samo Pandari. Tako da li se isplati igrati na Tower of Warcraftu, pored svih ovih navedenih pitanja je da je sigurno, da ima igrača, da nije toksičan community i da je Misto Pandaria u pitanju, definitivno da. Koliko će trajati Tower of Warcraft, to ne mogu da kažem, ali mogu da vam kažem da on traje zadnjih nekoliko godina, to se vam treba, zadnjih nekoliko godina i da je to poprilično ozbiljan server, imaju znači u planu da pređu čak i na, to nije ovde, mora da vidim negde drugde, imaju u planu da pređu na Legion, koliko sam ja shvatio, bar neće do prve polovine sledeće godine, što je mi nekih 10 meseci, tako da sada je trenutno 9. septembar, ono što ja mogu da vam kažem jeste da imate priliku da krenete i sad, pa makar i za 2-3 meseca da krenete, level up ide brzo, ljudi non stop igraju, rajdovi su redovni i tako da jedva čekam da krenem da rajdujem, tako da će bar Tauri na Mistom Pandari ostati sigurno još jedno godinu dana. Kada bude došao Legion, bit će vam ponuđeno da transferujete svog trenutnog igrača koji imate na Legion ekspanziju. I to je to. Tako da, to ću ja definitivno uradim, izabrao sam Prista da igram, ne znam zašto sam izabrao Prista, ali jednostavno želeo sam da budem healer još kad sam počeo, kad sam ga napravio odavno, i tako da je ostao Prist ovde aktivan. Eto drugari, to su ta neka najčešća pitanja, šta je bro? To su ta neka najčešća pitanja kroz koja ja često prolazim, tako se, nadam se da su vam bila korisna. Ovo je neko selo koje je friendly, dobro, ali ne verujem da je ovde quest, a možda i jeste, ne znam, vidjet ću. Da, i još jedan da, ukoliko budete imali još neka pitanja koja ja nisam ovde nabrojao, obavezno ostavite pitanje dole u komentarima, i pored toga ostavite komentar šta vi mislite lično o Tower of Warcraftu i da li ste nekad igrali Misto Pandariju. Rado ću da odgovorim na sva vaša pitanja i da, ostavite like, ono što sam prvo htio da kažem, ali sam pre toga htio da kažem ovaj deo. Nemojte zaboraviti da subscribe-ujete i što još da vam kažem, pa drugari, vidimo se online. Ćao!